Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Zove se Milica Kumanović. Zovem te Nemanja Kumanović. Zovem te Laza Kumanović. Zovem se Nikola Vukumanović. Zovem se Mladen Vukumanović. Zovem se Darko Vukumanović. Zovem se Aleksandar Vukumanović. Dece imam sedmoro, sad je, Bože zdravlje, ako bude do kraja januara je osmo. Imam 43 godine. Pa suprug radi, ja kao domaćica po kuću spremim, ispratim u školu, dočekam. Ajde, petnu. Pa uvek smo mi nasmejani i veseli. Nema zašto da budemo tužno kad je porodica tu na okupu i jedino kad je tata na poslu, pa nismo svi zajedno, ali tu je i on. 5 dana radi kući i on dođe. Radim u rudnicima. Radim na teren, u Bogovinu sam sad momentalno, pre 4 meseca sam otišao u Bogovinu, pre sam bio u Resavizu, u Vodno. Dobio sam dijabetes u prvom razredu osnovne škole sa 7 godina, već 12 godina i jače. Sam dijabetičar, primam insulin 4 puta dnevno, svakog dana. Jedan insulinka bi ga kupovali 1000 dinara košta. Ali njemu na deče napišu, pošto još idu u školu i preko recepta uzijamo ti insulini. Sada je lakše, naviku sam sve i onda mi je lakše oko toga. Nemam već duže vreme problema, jedino to zbog ovih vremenskih. Smeta mi dosta, na primjer, ili tako virus kad me uhvati, meni šećer stalno skače zbog prehlade toga. Ovako je sve dobro. Pa kad tata nije tu, ja moram sve, pošto ko će drugi. Stariji brat, on je i zbog problema njegovih, pošto on je završio specijalnu školu i ovo, a i on je više kod babi dede, on mora da ih čuva, pošto i oni su sami. A ja tu sve oko kuće, da pomogne majke ako treba nešto. Pa s jednom platom za njih što škola ima, izađe se neki put se ne može izađe na kraj i tako da krpim od kraja do kraja i tako. Niko mi ne pomaže, nemam ni pravo ni na deči, nemam to nikako. Znači, samo od mojih 10 prsta što zaradim, tako to. Oni ne zna šta je znači, nema. Kad nema, nema. On, na primjer, Asa zna, pa čuti, ovaj mala Milica Nemanja, Lazar. Kad kažu tata ima, nema. Kad ima, ima. Ne mogu da kažem da ima svaki dan, što da kaže ima svaki dan mesa. Naprimjer, juče žena kuvala pa bez mesa. Nema kad nema. Bilo je prošle godine samo, kako ne kažemo, leba. On je posle, to baš sam bio u krizu, bio pao malo više, ni malo. Pa moralo da što, znači suva lebac. Ovo je, na primjer, žena ovde u pekaru, samo lebac, znači, tako i kad uzmem brašno, onda sam je lebac jedu. I malo je to dosta, ne? Prošle godine malo više, malo. E, sad sam ovoj zime malo drugačije, znate. Malo sam, pušta sam na teren i odvojim neki dinar. Imamo ti novčani bonus, znate. Dobijemo, pa ja kad pođem kuću, ostavim po 3-4 hiljade bona, znaš. Pa kupim namirnice, donesem salame, tako da imam deca, deda. Ja govorim, na primjer, kolege, neću da idem, kolege tamo spremamo, znaš. I tako mu šparam, pa donesemo deci salame, kobasice, sve što ima. Mnogo je puta imalo takvu situaciju da nemamo, ali trudimo se da i ono malo što imamo da možemo da izguramo do sledećeg dana, pa da razmišljamo šta ćemo i kako ćemo.
kuća, mnogo vlage imali tamo. Mnogo, znaš, krov pocerava. Su nam, znači, vlage. Vidiš koliko je vlaga ovde. Ko sam prošle godine sam krećao, ove godine nisam mogao da krećem nikako. Tako da nisam imao, u stvari nisam imao pare da duže krećenja. Koristim pola od dve prostorije, koristim za spavanje. Znači, ja i jedno dete spavamo tu, žena i još tri deteta tu, dva deteta su, ovaj najstariji sin pa kad negde, kad imam uvati mesec u spavu, ne, nema dede spava, pobegu kod dedu i babu spava, pre spava, znaš. Pa, na primer, za kuću bih volao da imam kupatilo, da mogu da idem u veće. Mislim, da peram zubi redovno. Volala bih da imam svoju sobu. Pa, roze. Nije baš najbolje, ali moramo, što se kaže, da idemo dalje. Ja imam nade da su mi živi i zdravi. Da sam, najviše mi ima nadu da izvedem djecu na post. To mi najviše znači. Da to mi je najbitnije. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Nikola, evo dobro smo. Mi došli kod vas. Tako, ajde izvolite. Hvala na lepo. Na doručak? Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Zdravo maco, kako si? Dobro. Gde je tata? Tata je tu u komšiluk, sad će da ga pozovemo. Nikola, idi ga pozovi, mladine. Ajde. Sedite. Kako ti se zove? Viktor, pitali smo se, sedmi brat. Toliko braća imam. Toliko? A ja jedina. Znam, čula sam. Morate da se pakujete, radimo vam kuću. Alo. E, ja si krenuo iz Niš? Dobro si. Počuva si ne, staj počuva, nisam ovo budeš sveća, ne? Dobro, ajde bre, mladene, šta me gledaš? Ajde. Šta? Pa mišići, pakuj se. Dođi da te upoznam. Milice! Odi vam. E, molim. Evo je moja Milica. Vidiš? Pa gde si, bre, ti? Dobar dan. Drago mi smo se upoznali. I meni. Ajde, organizuj ih sada sve. Morate negde da budete na 5 dana. I ne smete da dolazite. Stvarno, znači, Aleksandre, nema niko da prolazi, niko da dolazi, niko da viri. Deki, ovi ljudi će da vam srede kuću. Gde ja? E, vidiš, Nemanja? Gde ja? Vidiš kako ja imam super majstor? Gde? E, da vam pokažem, da vam pokažem ovaj drugi. Opa. Oni su već izneli dosta, znaš, pa su onako krenuli zajedno. Međutim, ovaj deo ovde je problematičan. Tu se nas spavao, to da mi je bilo. Taj deo mi pao na glavu.
kuhinja ostaje gde jeste, sa manjim izmenama, znači nova keramika, malo spuštanje plafona i prosto neki pregradni, polupregradni zid da je stavimo ipak u drugi plan, jer tu nam je ulaz, ovde nam je trpezarija, dnevni boravak se nastavlja i ovde nemamo velikih promjena, prosto to je logičan sled ovih kuća, da kažem u nizu, prostorije koje se nižu i sve ostalo. Jedina promjena je ovde što imamo bar kutak za malog Viktora, tako? Dobro, jeste Viktor, tako je. Zamisli sedmi si. Mi ćemo fasadu da radimo, izvini što te prekidam, samo sa ove strane, tako, ovako i ovako. Svi do vlagu. Vidio sam, ali tu je sika pa ćemo da je svega. Problem sa plafonima, sa instalacijama. Kupatilo ostaje gde jeste da ne širimo priču, gledamo da smanjujemo i opis radova i svega toga. Imamo dve velike prostorije ovde. Koje nisu koristili nikad. Koje uopšte nisu koristili, tako je. Predvidio sam da ova prva prostorija koja je vezana za dnevni boravak bude za ove mlađe. Dobro. Da tu malo pregradimo, da imamo prosto prolaz do kupatila i tu sa nekim polu zidovima, bar svako ima svoj kutak, pošto ih ima dosta i ne može svako ni da ima svoju sobu. Posebno Milica će vjerojatno s njima da bude, sa tim mlađima, jel? Pa za nju, da. E. I ovde imamo momačku sobu, da kažem, za njih četvoricu, ali opet ćemo pregrađivati neke delove. Imamo ozbiljan problem sa strujom, što možeš odmah da uočiš. Da, znam. I problem sa plafonima, ozbiljan, i zidovima. Znači, tu gipsa ima da bude baš dosta. Podovi nisu loši. Ovako, ti si pozvao pomoć za fasad. S obzirom da me je upozorio na obim posla i na situaciju, ja sam već dva moja neka drugara radnika pozvao za gips. Dobro. Ali, pored toga, imamo problem sa krovom. Tako da će da mi treba limar i tesar, da kažemo, pošto su im crepovi haos. Dobro. Ja ću da idem u rudnik, jer je upravnik divan čovek i mnogo mu je drago što smo došli i ponudio već pomoć, tako da ću to da nađem. Super. Idem u elektrodistribuciju. To je isto jako bitno. Da vidimo za struju. Za struju. I da krenete sa gipsom najpre. Pretpostavljam da ću... Tu ima najviše posla. Ljubiša, kakav je Dejan rudar? Dejan je odličan rudar. I dobar čovek, i dobar drug, sve najbolje od Dejana. Ili znate da smo došli da mu radimo? Znam i jako mi je drago što ste izabrali baš naše kolegu i naše mesto da malo uveličate ovo nasilje. Poznati ste kao vrlo solidarni ljudi. Pa dobro, mi smo na raspolaganju, pa kad budete rešili, mi smo tu. Nama odmah treba sve, znate kako mi odmah... Sve što ste nabrajali imamo i mi ćemo onda pozovemo kolege da odu dole, da vam pomogu sve što vam treba, nije nikakav problem. S obzirom da Vukomanovićima treba ozbiljno renoviranje kupatila, Aleksandar sve potrebne elemente bira na jedno mesto, kod naših prijatelja u Minotiju. Ovoga puta, umesto uobičajene tuš kabine, biramo kadu, jer je zahvalnija za kupanje bebe Viktora, osmog deteta porodice Vukomanović. Tu su i ostale potrebne sanitarije, kao i keramika za kupatilo, koja će Vukomanovićima najviše ulepšati i olakšati život. Šta ti je najveći problem? Pa najveći problem je razlika u nivou koja se javlja, na primjer, kod ovog prolaza. Ako se dobro sećam, u ovoj prostoriji sam vidio isto veliku razliku u nivou. Između ove i ove? Ne, u ovoj sobi pa... A, u toj sobi generalno? Da, baš tu između ta dva zida. Između ovog novo formiranog i ovog starog zida, tu je velika razlika u nivou baš.
To može da bude prilično problematično za laminat koji je predviđen, pa možda je bolje razmisliti za te dve prostorije da se ubaci i vinil. Znači, kuhinja, dnevni boravak i ta druga soba. Ništa, sad ćemo da vidim. Stižu i monteri iz hrama 032. Stara stolarija je uklonjena tako da je sve spremno za ugradnju prozora i ulaznih vrata koje ćemo montirati na ulaz od barake, a ne na vrata od stana, kako bi im kvalitetan PVC iz hrama 032 čuvao stabilnu temperaturu kako u unutrašnjosti soba, tako i u predvorju ispred stana. Aleksinački rudnici počeli su sa radom daleke 1883. godine, zahvaljujući belgijskom privredniku Apelu, koji je bio vlasnik pivare u neposrednoj blizini rudnika i kome je trebalo pogonsko gorivo za pravljanje piva. Godinu dana ranije Apel je doveo građevinski i rudarski inženjer iz Belgije da naprave upravnu zgradu, naselje i organizuju rad rudnika. Puni procvat rudnici imaju 60. godina 20. veka, kada su godišnje eksploatisali oko 600.000 tona mrkog uglja iz ukupno 6 okna. U to vreme u rudnicima je radilo oko 1.500 rudara. Takođe u naselju su živjeli i drugi radnici iz cele Jugoslavije koji su bili potrebni na separacijama. Za njih je postojao samački hotel, a samo naselje je imalo i dom kulture, bioskop, ambulantu, dve škole. Ovde ide Milica? Da, Milica ide ovde. To je jedno jedino obdanište sad u naselju, da, tako? Da, pre bilo u školu, sad su ga prebacili ovde. Aha. Znaš šta, ja vidim da je dosta stvari, naravno, ovde zatvoreno. Jeste, zatvoreno. Kako je bilo kad si ti došao? Kad sam ja kao dete došao, to su bile pijace, bila nam je među najjačim pijacima ovde. Aha. Znači, dol kulture smo imali ambulanta, imali smo laboratoriju, sve. Znači, nismo išli za lečenje nikako, to je sve bilo. Povodom rudari, pa su morali tu da idu kod doktora da se leče. Sve znači, mi je jasno. Da. Pa i bioskop ste imali prvi. Pa imali smo jaki bioskop, palno grejanje smo imali. To je sve, da. Na primjer, rudnik je ložio za komplet, ovaj, na primjer, ovdje, da je naš, znači, da. A čekaj, i hotel ste imali, čini mi se? Imali smo hotel, sve, dom kulturi, penzionerska smo imali dole, sve smo imali za penzionere, znaš. Jasno, i svi su bili, da, svi rudari, su to, svi, naravno, svi. I... Pa svi su. I sad su, u suštini? Pa 80% sada rudari, znaš. Aha. Dakle, ima vas ukupno oko 300, je li tako? Pa, dokle. I raštrkani ste, svi ste zaposleni ovde u Aleksinačkim rudnicima. Da, radimo na terenu. Ali na teren. Pošto je zatvoreno, da, onda idete na teren. Firma je ovde, a mi radimo na terenu. Dobro. Na ajde, ti vidimo i firmu. Ajde. I da idem na posao s tobom danas. Može zadnje. Može? Može. Nažalost, posle tragedije 1983. kada je poginulo 36 rudara i 89. kada je poginulo njih 90, Vlada Republike Srbije donela je odluku da se svi rudnici sa podzemnom eksploatacijom uglja pripoje Elektroprivredi Srbije. A od Aleksinačkih rudnika je formirano rudarsko građevinsko preduzeće iz koga rudari izvode radove na drugim kopovima po Srbiji. Ovo vam je upravna zgrada, jel? Jeste, to je upravna zgrada. Pa šta je ovde bilo? To je bila radionica za popravku vagona, savijanje čelika, tako, za podgradu. I tamo napred i idemo na kopove? Tamo gore idemo na kopove, tamo gde je bilo centralno oklo ili drugo takozvano. Ovde je bila pruga? Da, tu je pruga išla koja je išla dole skroz do separacije. Aha. Na železnici. Dobro, znači vi ste ukupno tamo gore imali šest okna? Šest okna ovako u ovom podizu pa skroz do Aleksinca. Skroz do dole, tako, aha, razumno. A na drugom je bila nesreća? Na drugom je bila nesreća. Dobro, ajmo do tamo. Ajde. Koja je dubina? Dubina je 445 metara. A najniža kota je bila na 705 metara. I tu se desila nesreća? I tu se desila nesreća kada je izginulo 90 rudara. Da, znam, znam. To je to. Ovaj rudnik je imao 1.500 zaposlenih i kapacitet godišnji... Godišnji kapacitet je oko 600.000 tona. Kada je imalo šest okana, što je zapravo... Cijela proizvodnja javnog preduzeća. Ali... Sada sa devet rudnika, sa devet rudnika u Srbiji. A to je nekad bilo, to je sad istorija samo. Ali... Tako je, kako je.
Tu su bile, znači, lampe, brojevi. Svaki radnik je imao svoj broj. To stoji kako je bilo pre... Još kad se desila nesreća i to više ništa nije. A šta je to? Lampe. To su se punile lampe. Kad izađe, da. On stavi tu lampu i tu se puni lampa. Aha. Ja sam mislila ovde, u relativno ravnijem delu, da im napravimo jedno terenče za basket. Naprimer, evo tamano od ovog drveta do ovde gde mi stojimo i ovako skroz i onda ovde da bude koš. Dobro. Ja ću da im uzem lopte za ovaj košarku, za fudbal. Možda i neka dva mini gola ako nađem, da im to bude i za fudbal i za košarku. Cela deca iz ulice bre ovde lepo Dobro. Mogu se igraju, a ovo je... Jedan lep parkić, ali vidiš, neiskorišćen potpuno. Može? Može. Kažite vi sad meni ovako, većina vas živi u Aleksinačkim rudnicima. Pa da. Svi ste više manje sinovi rudara, je li tako? Kako se dobija posao rudara? Otprilike kad se otvori radno mesto, dečko ima, da kažemo, oko 20 godina i počinje da radi. Nema škole, jel da, Ljubiša? Kako? I ne, onda nema, dođe nema na škole. Posao i onda bude šta? Pa, znate kako, na jedno mesto konkurišu 50 ljudi. Dobro. I onda je izbor veliki i onda se bira. Aha. Sve su to nekvalifikovani. Znači ima nekoliko stepenovanja? Ima. Ovaj... Počinju od nekvalifikacije, nekvalifikovani. Da. A koliko godina ukupno radite? Oko 25 godina. Oko 25 godina. 27 godine je radni staž. Ja imam 23 godine, 34 godine sa beneficijom. Sa beneficijom, jasno. 34 godine i 6 meseci. Kako se vi oslobađate straha kada krenete kao mladi da radite? Pa nema straha. Nema straha, svako ide jer mora da ide. Mahom su ovde ljudi proleteri. Aha. To je, ako razumete, znači ljudi bez imovine, bez... Mora se živio nečega, porodica mora se izdržava. Dobro, a po vašem mišljenju, koji posao rudara je najteži? Svi su teški, ali koja pozicija možda je posebno teška? Je li ima toga? Pa evo, posao koji mi radimo, RGP firma. Šta pa, to znači? Pa mi smo uvek na radilište, znači od prvog do poslednjeg dana smo na radilište. Nemamo, recimo, danas rasporede negde da puštamo neku mašinu i da radimo neki lakši posao. Nama je posao od prvog dana do penzije jedan isti posao. Znači lopata, kilavica, fizički posao i to. Samo malo vam pojasnim što je rekao upravniku, to je za vas nepoznanica, ušpiravanje, skraćenice, ZH, EVH, to su radilišta koje recimo idu horizontalno, etažno, vetreni hodnik. A ZH je zaobilazni hodnik. A to što je rekao pravnik je, znači, osiguravanje samog čela da ne bi došlo do obrušavanja pada neki komada da se neko ne bi povredio. Jel to meni pričate? Da, pričam u suštini svima. Ja vas ništa nisam shvatila. Ovo što ste sad porovili, ja i svi, ja svakako nisam shvatila. Dobro, momci. Ali hvala. Momci, možemo da počnemo. Thank you.
Mladim Vukomanovićima želim da pokažem koliko njihova opština ima bogatu istoriju, s obzirom da je u 19. veku graničila Srbiju sa Turskim carstvom i bila poprište mnogih bitaka iz srpsko-turskih ratova, kao i najčuvenije iz 1876. u kojoj je poginuo ruski pukovnik Nikolaj Nikolajević Rajovski, koji je poslužio kao inspiracija Lavu Tolstoju za građenje čuvenog lika grofa Vronskog. Kažete vi meni, koliko vi putujete mimo Aleksinca? Gde ste sve bili? Ja sam bio u Novom Sadu. Dobro. Zbog rodbine i... U Nišu, normalno. Nišu i tako. A koliko znate vaš kraj, gde živite, šta sve postoji oko Aleksinačkih rudnika? To znamo da ima mnogo crkve, ali koje nisu završene. I jeste. To. Puno manastira, puno što mi ja nisam znala, baš dok nisam videla koliko svega ima. E pa ja sam mislila da mi danas obiđemo najvažnije i najlepše manastire koji se nalaze oko vašeg grada, jel može? Može. Da ispričamo nešto i ljudima koji nas gledaju, što možda nisu znali. Evo, sad ćemo prvo da dođemo do manastira Sveti Roman, za koga kažu da je najstariji manastir u Srbiji. Da potiče iz 8. 9. veka, ne zna se tačno ko je ktitor, mnogo je lep. I sad ćemo da vidimo šta ima tu sve. Ti si gledao naše emisije i odlučio da nam pišeš. Da, gledao sam i stare, što su pre bile i sad ove nove, ne propuštam. Šta je to možda što ti je bio najveći motiv da nam se obratiš za pomoć? Pa najviše zbog braća i zbog sestre. Zbog stana. Zbog životnih uslova, generalno zbog njih kao mlađih. Ja sam primetila da si ti nekako ipak brat na koga se svi oslanjaju. Je li si svestan da ih ti vaspitavaš praktično? Pa... I kako ih vaspitavaš? Pa šta znam, ja im samo ono, pošto nisam nija cvećika, ali hoću da barem oni mogu da nauče nešto što treba i to je to ono. A Milica? A ona je lutka. A ona je stvarno princeza. Pa nju, to je najveća radost bila kod mene. To je i kod oca kada...
Sigurno. Kad sam dobio sestru, onda sve njoj prilagođavam. Mi se sada nalazimo na Brđanki. Tako je. To je gradsko izletište, jeste, jel? Jeste, jeste. Šta ona vama znači? Ovdje imate treninge preko leta? To je prvo za građana Aleksinca izletište. Uh-huh. A nama kao boksom klubu Rudar sportistima služi mnogo za footinge, za šprinteve, uh-huh, sa opterećenjem. Saša, koliko sam shvatila, bokserski klub je osnovan davno. Davno, još pre rata. Tako. Sada vam pomaže opština. Sada tako. Nam opština pomaže, daje nam određena sredstva da smo mogli se kulišemo. Ali vam pomažu i rudari, koliko sam shvatila. Odnosno Aleksinački rudnik. Tako je, pa Aleksinački rudnik je osnovog bokserski klub Rudar. Aha. Ranije još bio. I sada, povodom one tragedije koja se desila, uh-huh, rudarima kada su poginuli, mi smo organizovali turnir Rudarska lampa, uh-huh, i kompletni sponzor te revije je rudnik. Koliko da. Imate dece? Pa imam na spisku, ima nekdo oko 24 klinca koja treniraju. Kakav je naš Mladen? Mladen je prvo izvredan dečko. Uh-huh. Znači, jedan klinac koga bi svaki roditelj poželao. A ja kao trener uživam da radim sa njim. Mali je trenira jedno 6-7 mjeseci, samo je dva put nije došao na trening zbog bolesti. Pozvala sam vas zbog ovog dečka. Jel ste ukapirali? Mladen. Kažu da je mnogo talentovan. Ima 12 godina, a malo je popustljiv u školi. Moramo malo da ga stignemo za školu. I volela bi malo da ga vidite i vi. Da li tu nečeg ima, kao što ste vidjeli kod Petra. Evo, upravo sam sad Petru rekao, čim je Petar obraćao pažnju na njega. A ti si ga primetio? On je, znači ja nisam uopšte bio usmeren pogledom na ovu stranu, a onda mi je on dao signal da vratim pažnje na momka. Sviđa mi se kako radi. Fina, lepa koordinacija. Interesantan mi ovako i kao pojava, moram da. Kratko vreme koliko smo razmenili ove udarce na fokuserima, bili su dovoljni da procenim sa svoje strane, naravno, da si jako talentovan, posebno mi se sviđa, to je prednja leva ruka, tvoj prednji direkt, imaš dobar osjećaj, lepo se krećeš, u dobroj si sredini, ja ti savjetujem da slušaš trenera, da posle škole i sport zauzme odgovarajuće visoko mesto u tvojom životu. I ja sam siguran da ćemo mi da se viđemo na takmičenjima i od tebe očekujem da na prvenstvo Srbije, ukoliko ove godine uzmeš učešće, budeš ozbiljan kandidat za prvo mesto. Ja ti želim sve najbolje. Što smo videli ovde za ovo kratko vreme, za ovih 5-10 minuta, što se tiče talenta imaš veoma, ali moraš da zapamtiš da je red, rad i disciplina na prvo mesto. Ako hoćeš u sportu nešto da radiš, kao što je rekla Saša trener, imaš od koga da naučiš i u odličnoj si okolini, moraš samo da budeš maksimalno posvećen, kao u školi, tako i na treningu.
Ajmo sad da vidimo kako izgleda trpezarija, kako izgleda kuhinja, gde imamo 10 osoba koje treba da jedu u istom trenutku. Devojke, pomagajte, vi bolje baratite sa kuhinjom i sa trpezarijama i tim stvarima. Pazi, definitivno nam treba ogroman trpezarijski sto. Možda ovako neko rešenje sa mogućnosti izvlačenja. Dobro. I moramo da mnogo stolica. Vodimo računa o izboru kuhinskih elemenata ili same kuhinje. Da bude funkcionalno. Da se dobije i na tom komforu upotrebe, da domaćici sve bude na dohvat ruke. A mi možemo te stolice da koristimo neke kao polufotelje, da budu i u dnevnom boravku i po potrebi da koriste kad razvuku taj sto. Žižo, koliko imate članova? 27 članova u udruženju imamo. I čime se sve bavite? Svi različito. Evo, vidite naši proizvodi, vidjet ćete, svi su različiti. Svaki član radi nešto drugo. Znači, mada svi članovi znaju i da pletu, i da heklaju, i da vezu. Dobro, jel prodajete vaše proizvode? Da. Svi su na prodaju. Ovde u Aleksincu? I van Aleksinca. Izlažemo na sajmove, etno sajmove, turistički kad su sajmove, svuda nas ima. Do sada smo do duše najzapaženiji s modnim revijama, tako smo i počeli, jer smo jedinstveno udruženje koje ima svoje manekene i predstavlja svoje modele, šta to sve naše žene rade. Ovo razboče je namenjeno u početku samo za izradu šalova, muških, ženskih, radnih dimenzija. Međutim, pre nekoliko godina Žiža, predsednica i moja supruga se dosetile da možemo mi manekenke da obučemo na taj sistem, da spajanjem šalova dođemo do haljina. Aleksinačka nošnja je dosta šarolika, jel da? Tamara, u pravu ste, Aleksinačka, ali je sa motivima iz više krajeva. Zašto? Jer ovo je multietnička sredina. Mnogo se ljudi doselilo ovde i zbog rudnika, a i iz ovih pasivnijih krajeva, obzirom da je naša Morava veoma bogata, jedan poljoprivredni kraj veoma interesantan za život. I mi smo na neki način srećni jer nemamo svoju autohtonu, da tako kažem, nošnju, ali zato imamo nošnju koja je oplemenjena motivima iz svih tih krajeva odakle su naši ljudi došli i to su u stvari naši meštani ovde. Evo naše dragoj Milici, lutkici, da poklonimo ispred udruženja Radinos jednu lutku da imaš za uspomenu kad si bila kod nas. Hvala! Kompanija Tarket svoj proizvodni pogon ima u Bačkoj Palanci, u čijem sastavu se nalazi i Tarket Akademija, u kojoj se u kratkom roku obučavaju podopolagači kako da na pravilan i efikasan način ugrađuju Tarket proizvode. Dobro, znači imamo ćebad, imamo igračkice, imamo knjige, lopte što im trebaju. Kod vas najviše volim da dođem. I dajte nam polisu osiguranja. Da ćemo moći da spakujemo. Šta beše ona podrazumeva sve? Polisa osiguranja, kombinovano osiguranje domaćinstava ili poznata pod nazivom Čuvar kuće, uključuje kompletno osiguranje domaćinstva, stvari u njemu, svih članova domaćinstva i osiguranje odgovornosti prema trećim licima.
Hoću da upoznaš jednog divnog čoveka. Sigurno si za njega čuo, on je majstor iz Beočine došao sa svojom suprugom. Forma, znaš da nema kravetića za bebu. Stolar Mile. Poštovanje, ja sam Juga. Inače sam čuo preko televizije za vas. Drago mi. Znamo da si veliki. I njegova supruga. Poštovanje, Juga. Ja ne znam koliko hranilica je čovek do sada poklonio, ali je zaokružio jednu impozantnu cifru i čuvao je baš nama da je doveze, bukvalno sada, iz Beočina kada je čuo o kakvoj porodici se radi ovde. Ko je po redu, Mile? Pa, ovo je 900 hranilica koju poklanjamo. 906 smo uradili, do sad poklonili, a u jubilarnu smo odlučili da poklonimo ovoj divan. Sačuvaj 900. Divno. Doneli ste nam i krevetac koji nemamo. Jeste, krevetac je tu, koji ćemo sad sklopiti, tako da obradujemo te ljude. Jel dečak ili devojčica? Dečak. Super. Ne veruješ, 7 dečaka i dalje jedna devojčica, znači osmoro i mama i tata. Hajde onda za osmoro dece da izaberemo neku mašinu sa puno kapaciteta. Jel sam ja na vreme došla? Jeste. Jeste, tačno na vreme. Vaspitačice Olja, od našeg divnog prijatelja Voksa i od ekipe S Tamarom u akciji, mi vašem vrtiću, obdaništu, poklanjamo jedan veliki, lep, novi televizor. Hvala puno. Izvolite. Je li nam dobro, Milice? Da. Ma, lutka. Doviđenja. Doviđenja. Ćao, ćao, Mico. Sad ćeš, bre, da gledaš nove crtače i ti i tvoji drugari. Da upoznaš jedne divne ljude, vidi. Šta ti je to? E? A, to je Pustovana vuna. Dođite, dođite. Radinost. Udruženje predivnih ljudi koji čarobne stvari prave. I ljudi su došli da nam pomognu da dekorišemo ovaj, ovu ogromnu kuću. Znaš šta, razmišljam, sad im se rodila beba. Zamisli bre da treba samo da opereš stvari za osmoro dece. I ti i muž. Pa ništa, uzet ćemo onda najveće praškove, deterđentove. Tako je, i za posuđe, i omekšivo, sve ovo najveće. Sve. Aj, tu ćemo kod tebe, ima više mesta. Ajde, ko sme da mi kaže, da li ste ovde bili krišom uveče da gledate kuću? Ne. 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 Sigurno? Sigurno, ne. Niko nije bio.
Pa ili vam se sviđa? Da. Da. Prelepo je. Meni je već ovde nije dobro. Gde sine, šta imamo ovde sine? Pogle zlato male dečko. Gde ćemo? Ovde sine. Pazite, nešto smo mogli da pregradimo, nešto nismo. Jer je kuća nezgodna, u dužije. Nešto ima logike, nešto nema. Evo tebi ću da dam. 30.000 dinara imate da kupujete hranu u Disu. Hvala. Pun vam je frižider, pun vam je friz. I puna vam je kuhinja za sada. I imate još 30.000 dinara. Što je dobro! Wow! Mama! Milica ima svoj kutak, a vi ćete lepo da se dogovorite. Je li važi? Imamo ovde dva komada. Je li tako? Dobro. Pregrađivali smo koliko smo mogli, što zbog ormana, da bi mogli, da bi svako imao dovoljno stvari, što zbog grejanja, da vam bude lakše. Hajde, hajde, slobodno. Ovde ćemo ja i ali ovo je ipak Aca inicira. Ne znaš? Znamo. Potrudili smo se zbog tebe. Imate još jednu igračkicu, ali i nešto što nije igračka uopšte. To ćemo da damo tati. Tata, osiguranje kući. Kuća! Ne daj Bože nešto da se desi, osigurani ste. Ova kuća bogata. 500 kila dukata. Opšaša, opšaša. Opšaša, ja. Za vas dvojicu sam nešto posebno htela da uradim i u tome sam uspela. Nismo to mogli da snimimo, imamo naše razloge, ali ćemo snimiti za 2-3 meseca kada vas ponovo budemo posetili. Tebi smo našli posao. Meni? Da. Kada budeš završio srednju školu, posao te čeka, daćemo ti broj telefona menadžera. Ovde u jednoj firmi, nadomak između Rudnika i Aleksinca, jedva te čekaju, znaju tvoju stručnu spremu, znaju te, znaju vašu porodicu i oni inače vole da zapošljavaju mlade ljude iz lokala, tako da
čim budeš završio školu, možeš odmah da počneš da radiš. A ja bih volila da im se javiš sledeće nedelje, bilo bi lepo. A što se tebe tiče, stavili smo te na zavod za nezaposlene, tako da će Nacionalna služba za zapošljavanje obećala nam je da će i tebi da nađe posao. Dovozimo mehanizaciju, mijenjamo bravariju, stolariju, namještaju, vodimo kanalizaciju, električnu instalaciju, kompletno u bijelu tehniku, na kraju ti stavljamo termo i hidroizolaciju, sređujemo baštu, stavljamo plastenik, maksimalno ti unapredimo situaciju. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.